That's it. No. Gdje ne više više? Ma baš, ba ne znam me da za... Okej, no. I gdje ste ljudi, dobrodošli na još jedan Shonesan motovlog. Kao što vidite, opet se Sara i ja vozimo. A ovo je novi video. I još jedna stvar, novi motor. Ono što ste dugo čekali da vidite šta je i o čemu se radi. Pa evo, konačno, prodao sam moju Suzanu pre 3 nedelje, možda tako. I već sam kupio drugu Suzanu, opet naravno. Kao što su neki već primetili, kačio sam Instagram story, zašto nešto i tako dalje. Bio sam kupio Yamahu, da, Yamahu R1, 2007. godište, bijelo-crvena kombinacija boja. Ok, motor i sve to, iskreno da vam kažem, apsolutno bespotrebno je da imate hiljadarku u gradu, apsolutno bespotrebno. Prevelika potrošnja motora. Meni je lego dobro, realno, zato što sam zaista obarao fino taj motor. Bukvalno čim sam ga uzeo, prva krivina je bila u fullu, tako da ono, vuče nenormalno i tako dalje, zaista mi je bio ono, što se toga tiče, ok. Neki drugi razlog je zašto ga nisam uzeo, odnosno zašto sam ga vratio, ali o tom potom, to nećemo sad. Odlučio sam nakon toga da uzem neki drugi motor, bilo je u opticaju 1000 stvari. Kao što ste mislili, htio sam da uzmem Naked. I ja sam htio da uzmem Naked, ali jednostavno nije to za mene. Ne mogu ja na Naked motor. R je R i navikao sam na R-a i to je to jednostavno. KTM RC8. Jedan najređi. Znaš koliko redak ovaj motor? U Srbiji možda par komada imaju. Pa ne znam, kad bi ga vidjela izbliza ne bi se baš toliko svidio. Inače je bolestan motor, bolesno ide. A? Da, ali pogledaj mu rep, inače sedište za suvozače, ne daj Bože. Znači pola metra gore pa suvozač. Kao što ste vidjeli, opet je Suzana. Iskreno da vam kažem, toliko mi je drago što sam uzeo Suzanu, a i Sari je još draže. Ni Sari se Yamaha nije sviđala. Mislim, sviđala je se izgledom, ali neke stvari ovako nisu se također sviđale. I njoj je još... Šta kažeš? Hvala Bogu pa je nisam uzeo, hvala baš. I njoj se svidjela ova Yamaha. Ovaj Suzuki je se svidjela. I njoj se svidjela Suzuki. I to je to. To je još doprinalo +1. A meni Suzuki kao Suzuki leži, odgovara u svakom pogledu. Možda ćete se vi razočarati što je dalje 600 u pitanju, nije 750. Trebalo da bude, ali iskreno vam kažem, baš me briga, meni odgovara. K9 600. Mislim, serija K89 i L0 je isto, tako da to je ta generacija 600-ke. Bukvalno prelazim generaciju po generaciju Suzukija. Tako da ono što ću vam reći o ovom motoru je da se meni zaista sviđa, malo je drugačiji, što bismo rekli, tuniran motor, pa je samim tim i snaga ovog motora malo drugačija i točkiranje i svašta nešto je mnogo lakše. Na njemu je full akrap linija, 500 stvari, dodataka, Brembo kočnica znači kočeni cilindar, odnosno pumpa koja je generalno mana na Suzukiju. Na ovom je stavljeno Brembo, a samim tim mogu da vam kažem koliko je to velika razlika i koliko je motor sređivan. Super Corsa gume, svašta nešto još što je totalno drugačije i unikatna boja koju, pa ne znam da li ima neko, meni se to još više sviđa, a i Sari se, ja mislim, još više sviđa ta boja. A i njoj više odgovara ovaj motor, da, i sedišta su rađena pa mi ne klizi više sa sedišta ka napred. Tako da to je bilo nešto ukratko da vidite šta je to što sam ja uzeo.
review koji budem radio, vidjet ćete detaljnije stvari, slike, možete vidjeti motora na Instagramu, da vidite ukratko o čemu je reč, a video o njemu sledi kroz par dana. Sad pošto sam je kupio, slede neke nove stvari na njemu, hoću da uradim pločice, akumulator i mali servis, sajra da izmenjam i da to bude bombonica. Baš kao što je ova moja mala Sarica iza. Tako da ono, mislim da sam i vas obradovao, a i sebe sam obradovao najviše. Držao sam malo u tajnosti tih par dana o kom motoru se radilo i o čemu je reč, ali eto sad znate da je ono. Do sljedećeg vloga, ovo je bilo to. Ako vam se svidio ovaj klip, lajkujte, šerujte, subscribeujte, nije ni važno, komentarišite, to mi je još bitnije od znaka. I još jedna stvar, sljedeći klipovi će vas oduševiti jer će vam pomoći u nekim stvarima koje će se vama zaista svidjeti. Tako da neću da previše obećavam, odnosno najavljujem. Ja znam da ćemo se svidjeti i to je sve. Tako da ono, vidimo se do sljedećeg klipa, stay strong, bio je još jedan Šone Sara San motovlog. Mahni im za čao.